Da, nastavljamo beogradske priče. Sonja Dakić je mlada mama preduzetnica. Dakle, kako u Srbiji izgleda biti tvorac nekog proizvoda i kako je moguće plasirati ga, živeti od toga, a pritom da taj proizvod je zaista inovativan i da pomaže svim drugim mamama koje žele da ga svakako koriste. Šta su to Bambam pelene, kako su nastale i uopšte, dakle, kako je izgledala atmosfera prethodnog vikenda na sajmu mama preduzetnica i koji je to broj mama koje se bore za svoju decu na ovakav način, čućemo u narednim minutima. Sonja Dakić, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Vi ste grafički dizajner po struci, po obrazovanju, i kako kažete sami, nekako završili sticajem okolnosti u tekstilu. Zapravo, dakle, izumili ste ili smo se na neki način vratili nekadašnjim pelenama koje su naše bake i mame koristile, ali kako izgledaju i šta su Bambam pelene? Pa da, ja volim za sebe da kažem da sam slučajna preduzetnica, pošto nisam imala tu viziju u svom životu da ću jednom imati svoj posao, ali rođenjem ćerkice prosto upala sam u neki novi svet i tražeći je to kao najbolje rješenje što se pelena tiče za moje dete. U to vrijeme te moderne platane pelene nisu mogle da se kupe u Srbiji i na silne probleme smo nalazili pokušavajući da ih naručimo iz inostranstva. Na kraju moj muž došao na ideju da ih ovdje proizvodimo. I ja sam sa kumom, koja također nema mnogo iskustva u tekstilu, se upustila u tu avanturu i danas mi je mnogo drago, jer svaki mail i svaka poruka koju mi mama pošalje da se zahvali za to što radimo je u stvari naša najveća nagrada i naša najveća reklama da je već 4 godine nešto uspješno radimo na teritoriji Srbije. Kako je izgledao taj vikend, dakle, okupljanja mama koje svojim preduzetništvom, odnosno svojim nekim inovativnostima, brinu o svojim porodicama? Pa u subotu u Delta City, znači, se desio bazar mama preduzetnica, 4. po redu, eto, mi učestvujemo na sva 4, smo učestvovali do sada, i ono što je meni drago, što nas je svaki put sve više i više. Znači, sada je bilo 40 mama i simpatično je, mi se sad već delom poznajemo, delom se nove pojavljaju, što bez obzira čime se bavimo, mi imamo, da kažem, iste probleme. I bilo je tu svega, znači, bile naših pelenica, bile garderobe, kolača, torbi, zaista mame onako dosta su kreativne i negde većina nas ima istu priču da smo u privatan posao ušle kada smo dobile decu. Znači, u pokušaju da balansiram upravo taj porodični privatni život, nekako da svoje vreme bolje rasporedimo, pokrenule smo sobstveni posao. Jesu li možda to, dakle, predrasude koje smo često slušali, uverenje od naših roditelja, od okoline, od prijatelja, da ukoliko radite ne možete u isto vreme, dakle, i obavljati posao mame, dakle, i ne može se sve stići, a opet s druge strane, evo, dakle, vaš primjer služi drugačijoj teoriji, odnosno da ste pokrenuli svoj posao uporedo? Pa jeste, Centar za mame, koji je inače organizator bazara poslovnih mama, sproveo jedno istraživanje proteklog meseca gde je baš veliki procenat mama izjavio da je posle trudnoće razmišljao o pokretanju sopstvenog posla, jer su neke ostale bez posla, neke nisu imale, da kažem, gde da se vrate. I to je neka borba za egzistenciju. Ono što je danas prisutno, da ovo radno vreme koje nam je nametnuto, uglavnom od 9 do 5, zaista ostavlja jako malo prostora za porodicu. I na ovaj način, pokretanjem nekog svog posla, mi pokušavamo da to malo bolje, da kažem, uredimo. To najčešće znači da ustanemo 2 sata pre dece, da uradimo nešto. Pa onda u toku dana, kažem, imamo ostale obaveze i uveče kada oni legnu, opet imamo još 2-3 sata da pozavršavamo i najčešće se uveče oko 10 sati čujemo međusobno, da razmenjamo informacije. Ali je to, kažem, neka prednost da ipak budemo sa svojim decom, makar u tim prvim godinama. U trenutku kada ste se upustili u ovu avanturu, jeste li bili zaposleni? Ja sam bila na porodiljskom odsustvu kada smo došli na ideju. Kada je trebalo da se vratim na posao, sačekala me priča o svetskoj krizi, o tome kako moja plata više neće biti ista, kako ja neću biti na istoj poziciji, i prosto kada sam stavila na papir koliko će me koštati da dolazim na posao, da svaki dan nešto pojedem, znači trošak svega toga i trošak vrtića, otprilike to je izašlo na isto i meni je bila računica da onda zaista mogu da ostanem kući sa svojim detetom. E sada, koliko je bilo teško ili ne verovati? Negde je tema današnje emisije, dakle, vera u sve što nas okružuje. Koliko je bilo teško verovati u uspeh? Koliko su bili teški ti prvi koraci? Pa ja često kažem sa mojom kumom, sa kojom sam krenula posao, da kažem, zajedno smo uložile sve što smo imale u to, da smo znale šta nas čeka, verovatno to nikada ne bi uradila, ili pojenta što ne znate. Ali sve su to neke lepe dečije bolesti koje prelažite usput. Stvar je u tome što kada radite nešto što verujete, a nama je negdje ideja bila da zaista uradimo nešto dobro za bebe na prvom mestu, pa onda za sve nas, nekako vam se putevi zaista otvaraju. Znači, mi smo ušli u industriju o kojoj ništa nismo znali, ali smo imali ljude i upoznali smo ljude koji su nam pomogli da opremimo svoju šivaru, da nađemo žene, mi zapošljavamo žene
žene preko 50 godina starosti koje dolaze iz propalih tekstilnih kombinata koje niko neće. I ono što je idealno za nas... Kako dolazite do njih? Preko biroa uglavnom. Znači njih zaista ima jako puno. I ono što je tu bilo sjajno, što oni imaju upravo to znanje i iskustvo koje mi nemamo, a mi smo imale ideju i taj entuzijazam, tako da je to u stvari dovelo do toga da danas imamo jedan fantastičan proizvod, zapravo jedini tekstilni proizvod u Srbiji koji ima ekoznak, na što smo posebno ponosni. Možemo malo da predstavimo? Zapravo, možemo, znači to su moderne platnene pelene daj od bambusovog vlakna. Zdravije za decu, zato što su od prirodnog materijala. Baš je skoro bilo priča o tome da se razne hemikalije nalaze u jednokratnim pelenama i zato i treba da se vratimo prirodnim materijalima koji ne isušuju već neguju bebinu kožu. Zdravije su za okolinu, pošto nam svaka beba ostavi jednu tonu prljavih pelena jednokratnih na deponiji. Ovde vam treba 20, koji u proseku nosi 2 do 3 deca ako se pravilno održavaju, i povoljnije za kućni budžet jer su 2 do 3 puta jeftinije, znači za nabavku. Tako da je to zaista onako 3 velike prednosti. Ja kao mama koje 2 dece podiglo u platnenim pelenama mogu da kažem da sam srećna što sam taj izbor napravila za njih, jer su oni zdravi, srećni, zadovoljni. Ranije su se odvikli od pelena i prosto za mene to je bila potpuno normalna stvar da perem detetu pelena kao što peremo sav ostali veš. Da, i sad nekako ispada da se zapravo vraćamo unazad, na pozitivnu stranu, odnosno da. Dakle, vraćamo nekim korenima i onome što smo nekad znali od pelenama, ali kako vaše drugarice, prijateljice, žene sa kojima ste u kontaktu, kako one reaguju? Dakle, negde je lakše, i pelenu i baciti. Jeste, s tim što kažem, opet moramo misliti o tome gde ta pelena završi posle toga. Znači, jednokratne pelene su drugi po količini otpada u Srbiji. Nažalost, većina nas o tome šta se dešava posle sa našim đubretom ne razmišlja. Za mene to bio jedan od osnovnih razloga zašto sam ih tražila za svoje dete. Ljudi različito reaguju. Ja mislim da je samo bitno pružiti informaciju da tako nešto postoji i da će svako izabrati. Nažalost, ja kažem, najveći broj naših mušterija dolazi iz zdravstvenih razloga. Svako treće dete ima reakciju, znači neke osipe, urinarne infekcije, i oni raznim istraživanjima putem interneta dođu do nas i taj problem se zaista reši u nekoliko dana, tako da to je još uvek osnovni razlog zašto ljudi biraju alternativu, da tako kažem, ali ovo nije vraćanje unazad, nego je prosto jedan korak napred ka prirodnijem, znači zdravijem pristupu u celoj. Da, dobro, ja sam to figurno rekla unazad. Pa ne, ljudi često to misle, jer se sete naših mama koje su peglale pelene, kažem, ove se čak i ne peglaju. I ništa nam ne fali, nismo imali raznorazne i osipe i svako i kraće smo ih nosili, što je jako bitno. Da zaključimo, Sonja, ovu priču vašim savetom ljudima koji su trenutno možda bez posla ili rade neki posao koji nisu zadovoljni, a hteli bi i imaju ideje. Kako da krenu? Što da kažu sebi? Kako da budu hrabri? Kako da veruju? Pa evo ovako, za početak mogu da prate sve što Centar za mame radi u Srbiji. Znači, to je centar, organizacija koja brine za mame pre svega, ima besplatno pravno savjetovalište i mnogi neke projekte koji se tiču mama. I ovaj bazar, ja se nadam da će postati stalno šestomesečna manifestacija. Tako da slobodno na njihovom sajtu, na njihovoj Facebook stranici postoje naši intervjui, naše neke priče, kako je svaka od nas počela, i to može biti ljudima inspiracija. A sve smo mi uvek otvorene da se upoznamo sa nekim novim, da podelimo neki savjet, da uputimo, jer kažem, to je jedna lepa ženska energija, naš 40 je bilo tu, bez obzira što, kažem, jedna i druga nismo konkurencija, mi prosto delimo savjet između sebe i pomažemo se i gledamo kako možemo da sarađujemo. Tako da najčešće na bazaru jedno od drugih kupujemo proizvode i tako se podržavamo. Tako da je to jedno lepo, kažem, zaista i druženje i sve mame su dobrodošle za koje god staviti ili pomoć da im treba. Hvala vam puno na izvanom vremenu i na vašim iskustvima koje ste podelili sa nama. Dakle, čuli ste, treba samo verovati i onda će se nekako putevi ukazati pred nama.